Gospodine Žigiću, čestitam. Šta želim da kažem, umete da se radujete. Da. To mi se posebno dopalo. Da, jeste, nekako emotivno doživljavam sve ovo i volim da pobeđujem i svakako kad imate ovakvu momke ispred sebe na svakom terenu, kad daju maksimum, jednostavno i meni je srce puno i jednostavno to ne znam da sakrijem i nekako svojim radovim dajem njima neku dodatnu snagu i oni to vraćaju na terenu i ja im čestitam na tome i iz dana u dan oni pokazuju kvalitet, što nisam sumnjao nikad i to je dobro. I ovaj zvuk iz slačionice takođe ostavlja dubok utisak. Jeste, da. Sjajna družina, sjajan kolektiv, opet kažem, dobra hemija iz slačionice, garantovano donosi rezultat, mi ga trenutno imamo i to ne smemo da izgubimo i svakako oni su najzasluženi za sve ovo, mi to propratimo i namještamo kako treba i ja im od srca čestitam na rezultatima i na prolasku u drugu kolu. Dugo pratim fudbal, vidite po meni, znamo vama, znamo bratu, navijam za Zvezdu i tako dalje. Dobili ste Čuharički, ja sam napravio danas najavu, nema u Radničkom 5-6 igrača, pretpostavljam da ste i vi kombinovali, ali rekao bih da nije bilo po vašoj volji kako se igralo tokom ovu utakmicu. Dobro, mi smo malo ko je verovao u klubu da možemo da napravimo sjajan rezultat gostovanjem u Subotici pa potom na Banovom brdu. Mi smo mnoge u Srbiji demantovali i za mnoge smo u Srbiji iznenađenje, samo ne za nas. Danas smo došli u Pirot s jednom namerom, to je da prođemo drugo kolo i da svesno odborimo 4-5 stanarih igrača. Došli smo sa, da kažem na papiru, drugim timom ili rezervistima koji su pokazali da nisu u drugom planu i da zaslužuju veću minutažu u prvenstvu. I ja im stvarno od srca čestitam. Odmorili smo 7-8 bitnih igrača, da će to biti dovoljno za Voždovac. U nedelju vidjet ćemo, ovdje smo došli sa jednim dobrim timom, sa jednom dobrom grupom momaka koji sve čini Proleter. Možda to nije bilo danas lepo za oko, ali mi smo došli samo s jednom namerom, to je da prođemo u drugo kolo kupa i to smo uspjeli i ja opet ne mogu da ne čestam igračima. Dobro, koliko igrača vam je nedostajalo, šta ste želeli, to je vaš problem. Radnički igrao takođe bez 5-6 igrača, nažalost kup je takav, oni veliki prolaze na način na koji prolaze, ali ja sam lično očekivao možda jači pečat vaš. Po onome što smo videli na terenu, Radnički mogu ladno da vas dobije. Dve prečke, nekoliko prilika, golmana su proslavili u nekoliko navrata. Dakle, i ovaj drugi tim mora bude bolji ovde da dominira u odnosu na Radnički. Dobro, njima se slažete? Da, njima evidentno nedostaje utakmica takmičarskih. Mi održavamo formu kroz neke prijateljske utakmice sa njima i evidentno da im fali utakmica takmičarskih pravih da bi oni bili pravi. Radnički je pripretio uglavnom iz prekida kad imate u ekipi kapitena koji izvodi sjajno slobodne udarce, jednostavno okvir gola mora da bude ugrožen. Opet naš golman je fenomenalno intervenisao. Prvo poluvreme, slažem se, malo smo prespavali, ušli smo sa prevelikom dozom ne respekta nego podcenjivanja, da kažem mi smo super liga, oni su druga liga, ja smatram Radnički kao ozbiljan klub. To mi je misao. Ja Radnički smatram za ozbiljan klub, ja sam ovdje dolazio i dok sam igrao fudbal, Radničkom nedostaje publika, Radnički je promenio trenera pre dve nedelje, to tek ne može tako lako da dođe. Ja čestam domaćinu na gostoprimstvu, na igri, ova ekipa zaslužuje mnogo više nego što je 11. mesto na tabeli druge lige i siguran sam da se Radnički ove godine neće braniti za opstanak, nego će da igra zavidnu ulogu u prvoj ligi Srbije, kao što ovaj grad Pirot to zaslužuje. To sam želeo, vi ste već rekli o Radničkom. Ja vam želim sve najbolje. Ova predivna atmosfera u slačionici, ti mladi momci sa kojima ste danas igrali, sve je to vaša budućnost. Ja vam želim da se još mnogo puta radujete i da ove velike nam učite. Ako više ima u srpskom futbolu velikih i malih. Da, hvala vam puno. Hvala vam puno, ne treba zaboraviti da smo igrali sa 7-8 mlađih igrača od 21 godine i svakako na njima je teret, jer kad dobiješ šansu samo jednom u kupu... Radnički sa 4. Da, kad dobiješ šansu samo jednom u kupu, jednostavno pritisak je velik, da ne odigraš kako treba, onda te jednostavno nema, teret je na njima, teret je na njima. Najbitnije u fudbalu ponavljati dobre stvari. Mi smo pobedili 4 utakmice za redom, došli smo ovde da pokušamo da nas Radnički ne poremeti u tome, u tome smo uspeli, iako nije bilo lako. Radnički je sjajna ekipa, sjajan domaćin, ja svakako čestitam i domaćinu i mojim momcima na pravoj igri.